Sa ciljem da se probudi svest i kod najmlađih o tome koliko je voda važna i na koji način može svaki pojedinac da doprinese njenom očuvanju, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija iz Stare Pazove uoči Svetskog dana vode već nekoliko godina unazad drži prezentacije za učenike osnovnih škola. Svake godine Svetski dan vode obeležava se pod nekim sloganom. Za ovu godinu to je slogan ne ostavlja nikog iza sebe, koji nam poručuje da svi imaju jednako pravo da imaju pristup čistoj pijaćoj vodi. Više od milijardu ljudi u svetu nema pristup pijaćoj vodi, što znaju i učenici osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi, od kojih smo čuli i o zagađivačima vode, ali i o tome kako je treba štedeti. Neke fabrike ispuštaju prljavu vodu u čistu vodu i onda se tako zagađuje. I kada ljudi bacaju smeće u vodu i isto se tako zagađuje i neke životinje uginu. Jako je važno štedeti, ne treba je zagađivati, jer je voda ograničen resurs. Prosto mi mislimo da imamo beskrajno, ali nemamo. Jedan put kad je potrošimo, to je to. Kada peremo zube, onda zatvorimo česmu, pa onda kada ispiramo zube, onda otvorimo. I isto tako kada peremo ruke, kada ih skvasimo, onda nam bude upaljena voda, pa posle zatvorimo, pa nas sapunjamo, pa opet otvorimo i operemo i opet zatvorimo kada završimo. Voda se troši više nego što bi trebalo i zato nadležni apeluju na njenu štednju. Treba da cijenimo to što imamo bistru pijaću vodu i dobar kvalitet vode u našoj opštini. Čoveku je neophodno minimum 50 litara vode dnevno za piće, pranje, kuvanje i sanitarije, a do kraja nedelje biće još nekoliko prezentacija o zagađenju, štednji i potrošnji vode.